U želji da pomogne roditeljima i svima koji učestvuju u odgajanju, u što boljem razumevanju želja i potreba bebe, patronažna sestra u penziji Novopazovčanka Mileva Mikar-Butina pretočila je sve svoje znanje i iskustva koja je stekla u dugogodišnjem radu u priručnik za negu novorođenčata. To je jedan čaroban svet, stvarno koji mi dozvoljava da iz njega izađete. I tako sam ja imala jednu potrebu na kraju već svog radnog veka, kad sam pošla u penziju, da ostavim jedan pisani trag. Ovaj priručnik je nastao stvarno iz jednog velikog dugogodišnjeg iskustva, bez ikakve dodatne pomoćne literature koju obično tako koristimo, nastao je prosto spontano iz dugogodišnje prakse. Priručnik za negu novorođenčeta Mileve Mikar-Butine je stručna knjiga, ali bez nerazumljivih stručnih termina. Baš je onako napisan, kako bi narod rekao, piši srpski da te ceo svet razume. Eto tako da je baš onako razumljivo za sve populacije i svima je pristupačan. Stvarno onako čitak i da se onako pročita u dahu, stvarno. Sa dosta ljubavi i naravno razumljiv krajnje. Promocija ovog priručnika u galeriji Kulturno-poslovnog centra u Novoj Pazovi izazvala je veliko interesovanje publike. Verovatno i iz razloga što je malo ovakvih književnih večeri na kojima se predstavlja stručna literatura. Nažalost nisu česte, ali se evo ovako da kažem stvori situacija da upravo biblioteka ima privilegiju da da kažem akcentuje ovakve tematske priručnike, bez obzira da li je to sad priručnik ili neka druga knjiga koja se tiče nekih životnih tema. Nisu česte, nažalost, ali trudimo se da upravo ostvarimo komunikaciju i saradnju sa autorima koji mogu da nam pruže ovakve savete i korisne, da kažem, životne stvari. Malo je i ovakvih stručnih knjiga za odgoj beba, što je autorku priručnika i navelo da ga napiše. Jedan od razloga što sam ja se ovako odvažila da to napišem jeste, vrlo često me roditelji pitaju, verujte, gde imamo nešto da pročitamo, kako, šta, ne možemo baš od vas sve očekivati, jer ovaj broj posjete je bio ograničen uvek, jel tako? Tako da ja, verujte, nisam znala da im, šta da im kažem, uzmite ovo, prosto nije postojala literatura. Ovako nešto da je baš usmereno za negu i odrastanje beba, baš verujte, nije bilo. Priručnik za negu novorođenčeta izašao je u junu ove godine, a sadrži sve neophodne informacije i objašnjenja kako postupiti u određenoj situaciji od prvog dana rođenja bebe.